Poštovanje svima, brzo ćemo, pre svega sve da vas pozdravim. Zbog situacije koja je bila u subotu, a i zbog nebrige nadležnih organa koji rukovode državom, online protesti se više neće održavati, pošto mi nećemo više održavati te zakonom dozvoljene proteste online u skladu sa demokratijom i svim ostalim, jer očigledno da ovde samo ulica, samo nasilje će da urazumi ove koji nam vode državu. Mi se trenutno nalazimo, napravili smo celo jutro veliki krug po Beogradu, bili smo u Palati Pravde, podneli smo krivične prijave protiv ovih ljudi koji meni prete, vezani za narodne patrole. Bili smo čak i u Ministarstvo pravde, u Republičko javno tužilaštvo i u Ministarstvo unutrašnjih poslova, gde smo predali prijave, nećemo sad pričati o tim detaljima. Evo i ovde krivična prijava za ove pretnje, uvrede i sve ovo ostalo što je išlo putem društvenih mreža. Samo bi na kraju rekao, želim da najavim live večeras u 9 sati. Molim vas da budete svi tu, da čujete. Pošto na svaku varijantu, na svaku ovu presiju, represiju, na pretnje, na sve ostalo, mi ćemo samo dokazima da odgovaramo i da upoznajemo javno šta i kako. Moram samo jednu ispravku da napravim, jer sam dužan. Juče u Lazarevcu, nisam bio napadnut od strane SNS Batinaša, nego od strane Narodnih patrola. Tačnije, od gospodina Aleksandra Ilića, istaknutog člana Narodnih patrola iz Loznice. Sad ne znam da će to da se vidi, pošto je... Nema veze, svakako će večeras da bude live od 9, pa ćemo da iznosimo neke materijalne dokaze, da upoznamo javnost sa nekim raznim stvarima koje su i ranije trebale da izađu javno, da se vidi šta i kako, pa narod nek sam na volji odvoja žito od kukolja. Svakako, borit ćemo se na svim fronti. Namerno ovo radimo, ovo oko prijava, zato što već unapred znamo otprilike da oni neće biti ni procesuirani. Samim tim ćemo i dokazati da li su možda povlašćeni. Svakako, dopis gde je danas predato u Palati Pravde, Republičkom tužilaštvu i Ministarstvu unutrašnjih poslova, posebno će značaj da ima. Večeras ćemo javno da objavimo o čemu se radi, kada budemo imali više tehničkih uslova i da upoznamo javnost šta se radi, šta se dešava. Za subotu vidim da su ovi organizatori ove blokade danas u 12 sati imali neku konferenciju ispred predsjedništva. Savjetujem da vidite svuda na društvenim mrežama putem medije gde su oni danas to bili snimljeni. Oni su danas vjerovatno neki ultimatum dopis predsjedniku dali vezano za to da on do petka odustane, ali sva je situacija da oni više nemaju grama ni ljudskosti, ni zakonitosti, ni političkog delovanja. Počeli su na neki način da nam prete policijom za subotu, narode na volju šta i kako. Večeras ćemo imati live posebno i na tu temu, usputno sa ovom, tako da eto, molim vas da budete večeras od 9 sati na kanalu Jedinjeni narod Srbije. Eto, sve najbolje prijatelje.